festivala publiko, dragi gledalci i slušalci, dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje Ročko Show. Jubilarno, prvi put u studiju imam jednu gospođu koja se zove Minka Popović. Ja sam pogrešio. Ništa. Znači, prvi put žensko u studiju, nadam se da neće biti baksuzno. Dobro večer, Minka! Dobro veče. Hvala na ovakvoj ekskluzivnoj najavi. Drago mi je da sam prvo žensko koje sedi na ovom kauču. Pa ja ne znam kako ćemo iznijeti ovu emisiju, nadam se da neće biti problema. Nadam se i ja. Malo sam stidljiv, znaš, pa zato ne zovem žene u studiju. Ja sam stidljiva, dobro ćemo se E, snaći. super! Prvo ćemo početi od početka, pa ćemo ići u sredinu, pa do kraja, jel se slažeš? Tako i treba. Ovako, od kad si ti u Austriji? Od 2008. godine. 2008. a sad je koja? 19. to znači? 11 godina. O, Ovo je Bog! 11. godina, da. A odakle dolaziš iz, a dole iz one Jugoslavije bivše? Da, tačnije iz Beograda. Beograđanka! Da. A šta vas je u Salzburgu i to su neki Stvarno. umjetnici? A nema nas toliko puno. Pa ima Moglo bar. bi i više. E, a svaka vam čast, baš ste dobri. Dim sad res ovu. Šta radiš ti u Salzburgu? Pa, bavim se klasičnom muzikom, sviram klavir. Pijanistkinja sam, zbog toga sam i ovde. Pa čekaj, jesi ti ozbiljna žena? Ne. Pa kaže da, jel sviraš ozbiljnu muziku? Da. Ozbiljna žena svira ozbiljnu muziku. A dim sad reći ovu. A što si baš došla u Salzburg? Pa ovde je jedan od najboljih univerziteta za klasičnu muziku, Molim? Mozarteum, i zato. Jeste čuli da je najbolji univerzitet? Jedan od. Ma kakav jedan od najboljih univerzitet u Salzburgu za ozbiljnu muziku? Bog te mazu, nisam to znao. A jesi li završila onu srednju muzičku? Da, to sam sve završila u Beogradu i fakultet muzičke umetnosti isto u Beogradu Čak, čekaj, i onda ponovo iz početka ovde. pa šta te bine dva puta studiraš? Eto, Nemaš pametnijeg toliko, posla? toliko volim da studiram da sam morala dva puta. Tamo sam bila pre mlada, onda sam morala ovde opet iz početka. Pa sa koliko si završila taj prvi fakultet? Sa 19 i po godina. Jeste vi čula u raja? 19 i po godina već završila fakultet? Pa jeste i preskočila osnovnu školu? Za malo. A svaka ti čast, ej! Znači, završila fakultet i onda opet na fakultet, ali u Austriju. Da, tako je. Kako ste pametna, majko moja, ej! Dva Ali, fakulteta ima. dva ista. I to dva ista. Da. Svašta sam čuo, ovo nisam. Znači, Da. ozbiljna muzika u Salzburgu, Mozarteum, prije 11 godina. Tako je. A kako znala njemački jezik? Nikako. U školi nisam učila nemački. Pa Došla kako sam... sam onda došla ovdje, gluho nima došla? Zaista bilo je za ovaj smer koji sam ja studirala, to je klavir koncertfah, to je znači za koncertne pijaniste, bilo je bitno samo da mnogo dobro sviramo. I rekli su možemo posle naučimo nemački. Ja sam to posle krenula malo, ali ni tada nije bilo dovoljno bitno, tako da sam tek kasnije zapravo počela da razgovaram ovaj jezik. A na studijama na početku mi nije ni bilo bitno to Pa da... jeste morali barem engleski znat. Engleski smo svi pričali jer smo sa svih strana došli. Pijanisti su zaista najviše iz Rusije, Azije i par nekih balkanskih Pa država. ima li Švaba uopšte ovde? Na fakultetu? Ima, ali za klavir, makar u mojoj generaciji, nije bio toliko. Pa... Pogotovo na tom mom smeru. Alo Švabe, šta je s vama? Pošto i vi ne svirate klavir? U čemu je fora? Jel on to ne znaju, ili neće, ili ne vole? Pa mislim da ne donosi dovoljno profita, A ali... to je fora, znači! Pa čak... Nije, ozbiljna muzika nije dovoljno ozbiljna profesija. Pa nego... Neozbiljna profesija. Pa izgleda. Znači, došla tu bez znanja jezika, ali si znala da... Tirulic, tirulic. Da. Naučila sam u međuvremenu. Jezik, mislim. A je li teško to završiti? Klavir. Pa taj je vaš fakultet. Pa nije lako. Posebno taj smer za koncertnog pijanistu, dosta je zahtjevan, dosta se programa svira, ali... Šta znači to koncertni pijanista? E, to je sad pitanje za univerzitet, oni su to tako podijelili. Ima Dobro. pedagoški smer i smer za koncertnog pijanistu.
Mi koji smo završili za koncertnog pijanistu, trebali bismo da živimo od koncerata, ali to niko ne garantuje. Niko ne priča o tome šta će se desiti posle studija. A trebaš da budeš ili sam svoj menadžer ili da ga imaš od pete godine i tako dalje. Ali to je već jedna druga priča. O to malo zeznuto, Bog te, završiš fakultet i onda se moraš boriti da preživiš. Tako je, ali tako je valjda u svakoj profesiji, samo se nekako pripremi čovek. A ovde malo drugačije. I recimo, bez tog pedagoškog smera, mi kao koncertni pijanisti nismo u mogućnosti da predemo u Austriji. Možda u Nemačkoj i da, ali u Austriji to kako nije to? Da. Kako to? Po zakonu nekom? Da. Pošto kao mi nismo imali te sve pedagoške predmete. Ili je to zbog jezika? Ne, zbog tih predmeta. Mislim, prosto kurikulum je drugačiji. Mi nemamo pedagoške predmete, zato možemo po celom da vežbamo. Kako onda Švabi mogu u Njemačku? Oni prihvataju, a ovi ne prihvataju. Da, drugačiji su zakoni, prosto... Čuj ovo, Švabe hoće, Austrijanci neće. A moje, ko moja. Ne, možda će se i to promeniti, ne znam sad koliko su... Mislim, ja do sad sam srela da se poštuju ti zakoni, ali možda su negdje i fleksibilniji. Ko zna. A gde mi sad reci, ovo me baš interesuje. Kako izgleda prijemni ispit? Je li to svako položi ili kako? Ne, baš, ja se sad srećem kroz maglu, možda je bilo pre 11 godina, ali se uvek podsjetim kad neki od mojih prijatelja ili učenika od prijatelja dolaze na prijemni. I zapravo je užasna atmosfera, nas ima gomilu, preko 200 ljudi. 200 ljudi dođe da svira? Iz svih krajeva sveta. I svako ima šansu da se predstavi samo 10 minuta. Ako ga i tad ne prekinu, posle 10 minuta, vielen Dank. To je bilo to, doviđenja, bravo da mi je bilo. Da, onda se čeka prva lista, onda izađe prva lista, onda ko je prošao u, kažemo, finale, onda svira opet, i onda opet 10 minuta, i onda se opet čeka, i onda... Znate da li ste pobednik ili niste. Pa čekaj, je li to samo jedan prođe onda? Ne. Prođe, zavisi kako koje godine. Mislim da je moje godine bilo sedmoro. Samo sedmoro? Ali nisam sigurna. Znači to 10 plus minus? Da. Sad ne znam, ima vjerojatno i nekih baš bogatih godina. Pa čekaj, to su svi došli za klavir, je li tako? Da. A imaju li drugi instrumenti neki? Naravno. Ima svih instrumenta. Ima puno Srba ovdje koje poznajem koji su završili gudačke instrumente. Puno violina, viola. Isto su odlične klase i odlični ljudi koji su dolazili. I znači, mi smo najbolji od svih! Ne, ali za jednu malu zemlju je zapravo... Procentualno smo najbolji! Ne znam, ne bih išla sa tim sportskim disciplinama. Najbolji, najgori, treći, ali... Mora se znat ko je gore, ko je do! Ali je... Da, zadivljujuće. Svaka nam čast, ej. A ima bosanaca tu. Ima valjda. Čuj, valjda, pa mora biti neki bosanac. Da je najbolji. Bosance? Stvarno nisam upoznala za sada. Mislim, na univerzitetu. Ja mislim da bosanac više po kafanama, oni kafanski. Svadbe, kafane, krštenja, proslave, ispraćaj. Imao sam par gostiju ovdje bosanaca, znaš. Znam. Imate pare po kafanama, po svadbama i tu. Snašli su se, da. Ova, šta sam još htio pitat vezano za studiranje? Znači, prime vas 7 ili 10 i onda jel svaki dan imate fakultet? Zavisi. Predavanja, recimo konkretno za glavni instrument, to jest klavir, su jednom ili dva put nedeljno u dogovoru sa profesorom. Ostali predmeti, naravno, postoji neki raspored časova, zavisi, neki dani su puni, neki manje, ali u principu primarno je da se vežba. I zato je vežbate kod kuće ili u školu? Kod kuće obično nemamo instrumente, makar mi siromašni. Tako da uglavnom na fakultetu vežbamo, to jest vežbali smo. I najviše sati provodimo u toj vežbačkoj rutini. Pa kako kad svi vežbate, onda se ništa ne čuje kad se to sve pomješa ili imate prostoriju svaki za sebe i... Naravno. To su zapravo za klaviriste su najgore te prostorije vežbačke. U suterenu su, u podrumu, konkretno o Mozartevu govorim. I svako ima svoj boks sa klavirom, što je dobro jer nema ostalih stvari da te odvlače pažnju.
ovako lepe lutke, kao što si ti. Samo hvala, klavir, hvala. Stolica, nema ni prozora. Ima, udri! Tako je. Po klaviru. Tako. A šta učite vi još osim što vježbate? Slabo šta. Ne. Uči se sve o muzici. Istorija muzike, harmonija, solfeggio, razne dirigovanje, razne... Dirigovanje? Predmeti. Da. Pa što će vam to? Pa možda neko... A da znate kad neko diriguje šta znači šta? Zapravo, pijanisti se često dovode u situaciju da diriguju. Recimo Mozarta, može čovjek da izvede bez dirigenta, čak i Beethovena. Ima koncerata, pogotovo u toj eri klasicizma, koje čovjek sam diriguje za klavirom, orkestru. Dakle, nije uvek neophodno da još neko tamo stoji i maše. A stvarno je, gledao sam one videe i nisam vidio dirigenta. Tu sam tek sad skontao. Moji sa orkestrom su svi s dirigentom, ali možda je zaklanjam. Ja ga nije ne vidio, Boga. A, dobro. Znači učite iz... A solfeđa to znači pjevanje, jel? Tako je. Pa što će pjevanje ako su koncertni klavir majstor? U čemu je sad tu fura? Pa to je zapravo osnovno obrazovanje. Kao što svako od nas zna da čita, tako mi na početku učimo note. Onda ih učimo da ih čitamo, da pevamo, da sviramo iz nota. To je kao deo osnovnog obrazovanja. Ne mora svako lepo da peva, ali svako mora da se zna... Da se izlazi. Znaš šta mene još interesuje? To je ovo moj publiko, ove studente koji će možda jednog dana doći da studiraju ovde. Koliko treba miliona dolara ovih eura ima da bi se to upisalo? Što više, to bolje. Jel košta fakultet taj neka, nešto? Da, nažalost košta. Koliko košta? I što je najžalostnije za izvan Evropske unije građane je oko 700 evra semestar. 700 evra semestar? A da. Za ove Evropljane? Manje ili više? Tu zavisi, mislim da oko 30 evra, ili tako nešto. Molim? Da, to je malo nepravedno. To nije fair. Ne. Halo, Austrijanci, pa nemojte posiratni, Bog te mazu. Uzmite od ove Evropljana, ovo je malo siromašnije. Ali nije tako u svakom univerzitetu. Mislim da recimo u Linzu i Gracu je zbog neke stare konvencije odobreno našim studentima, to jest iz bivše Jugoslavije, da studiraju besplatno, dok drugi plaćaju. Drugi, znači Evropska unija plaća, a mi studiramo besplatno. Ovdje na Mozarteumu, pošto Mozarteum je delimično privatni univerzitet, mislim da ne potpada pod te zakone, pa je zato malo izmještena cijela ta nomenklatura u vezi plaćanja. I... Tu ima i politike, koliko ja vidim. Očigledno, da. A šta sam ono još htio pitat, a smijete li vi da radite pored toga fakulteta, da nešto zaradite? Ili se ne smije raditi? I to se promijenilo. Pre jedno 3 godine mislim da je donet zakon da može da se radi. Sad ne znam, nisam sigurno tačno koja je satnica, ali je sigurno 10 sati dozvoljeno. Znači i vi iz Srbije smijete raditi 10 sati? Da. O, to već nije loš. Nije, nije. 10 sati mjesečno ili sedmično? Sedmično. Aha, pa dobro, to je već okej. Bolje nego što je bilo u svom slučaju. E, a sad ćemo na ovom mjestu da pustimo režija. Molim video broj 1 da vidimo kako rastura Sandra. A mene Sandra. Grocko! Sandra dolazi u iduću emisiju. Dobro, zato što znam Sandru, prvo prostit ću ti. Počeo sam pred rudu. Znači, video broj 1, Minka nije Sandra. Thank you.
jako dobro svirat, Vukte. Dajem sve od sebe. To je bilo od Schuberta, činim se, jel tako? Jeste. Prvi video Schubert, to sam naučio na pamet. I vidio sam da moraš i haljine imat, podakle ti tolke pare za te haljine skupi. Svaki koncert druga haljina, Vukte. Jeste, to sve vredni patuljci šiju noću i onda ih oblače. To je zapravo moja mama sašila ovu haljinu. Mama sašila? Da. O, mama, hvala! Uštedla ti je, Bogam, dosta para. Jeste. I kak se osjećaš ti onako oko zvijezda večer? Svi gledaju u tebe i u tvoje prste. Jel ti nije ono trema malo i to ako pogrešiš? Uvek je trema. Pre koncerta, i ako ne postoji to uzbuđenje, onda ja mislim da ni ono što predstavim nije dovoljno uzbudljivo drugima. Znači, to nešto mora da postoji, ta magija, jer samo u tom trenutku postoji to što želim da ispričam. I od tog trenutka sve zavisi. Nije to kao slika da stoji na platnu, to je samo taj moment koji komunicira sa publikom. A što se tiče Zvezde večeri, ako mi dobro ide, da, osjećam se kao da su meni sabrane... Pa diva, prava diva ona! Kao da su meni sabrane sile prirode. Ali kad nije dobro večer, onda je velika borba sa svojom glavom. To je nisam primijetio note, gdje ste note, Buhte? Zaboravila. Nisam da sve napamet naučila ono? Da, često, to je zapravo najgori deo solo angažmana. Učenje na pamet, to moram da priznam kod tebe, pošto ti tako iskren, moram ja da budem iskrena. Koliko sad treba vremena da se onako kompleksna ona... Zavisi. Pola sata bez prekida. Neke stvari su mnogo teže, neke su lakše da se nauče. Postoji sistem, to radimo ceo život, od početka studiranja muzike, bavimo se učenjem na pamet. I to deci mnogo ide lakše. Što si stariji, to je gore. Imao sam jednog druga ovde, Ziketa, on pjeva narodnu muziku. Ne. Kaže, zna 1000 tekstova na pamet. Pa sad i ti kažeš, zna, koliko ti znaš pjesama na pamet, ovih kompozicija? Broj varira, ali moram da se podsjećam stalno na to što te sviram na pamet. Nije mi to... Nije mi negde u nekom folderu pa mogu uvek da ga izvučem, nego je stvarno to ozbiljan rad. Zato što su kompleksne kompozicije, to ima više glasova, harmonije. Traje, mislim, jedna kompozicija možda traje i sat vremena, a to da se iznese u cugu je velika stvar. A sad mi ovo interesuje. U čemu je razlika između nekog dobrog i manje dobrog i više dobrog? Jel se to može primijetiti kao publika? Nadam se da da. Naravno, to nije sportska disciplina, pa ne znamo, ne odlučujemo ko je najdalje skočio ili najviše. Pa zato ja kontam, kako sam znati, svi nauče na pamet, svi to odsviraju, ali u čemu je sad ona bora? Ko pa ko te takne? Molim? Ko uspe da te takne, on je pobedio. A, dodirni? Da. Ili ima i to u toj muzici ozbiljno? Ja zapravo ne volim izraz ozbiljna muzika, zato što je, zvuči ozbiljno. A nije uvek ozbiljna, puno je humora i zaista je zabavna. Mada nije pop. Mi kažemo za pop muziku, a popularna, zabavna. Pop je neozbiljna, a ova klasika je ozbiljna, tako? Da, mislim, bolje klasična muzika, pošto nismo našli bolji termin. Nazovimo je klasičnom muzikom. I mislim da je jako dobro komunicira sa svima, čak i s onima koji nisu izloženi svaki dan. I čak sa malom decom. A da li ti ponekad sviraš onaj pop ili neki rock? Ne, ali sam veliki ljubitelj rocka. Rok slušaš? Da. Alo, Raja sluša rok, a svira klasku. Pošto ne sviraš malo i rok, pa znaš kako ti rasturila rok? Pa, da, možda bi trebalo da počnem. Pa, ono, ujutru, pa joj, čekaj me, pardon, ujutru klasika, a najveće rok po kafićima. Jeste, samo eto što... Eto para, eto Raja, eto svega. Da, treba nađem nekako vremena. Za koju godinu? A dim sad reci, pošto ja volim rock, koji ti je omiljeni bend? A nemam baš omiljeni bend, ali ja sam ovako za starije, ne. Mislim, ne znam, dobro, naravno, Led Zeppelin, te, onda ne znam, neki garažni bendovi, tako, do 80-ih mi ide, onda posle... O, pa ti si alternativa stroga. Sad si me Minka iznenadla, Bog te mazu, ja sam mislila ti slušaš samo Mozarta i Beethovena. Ne. Pa ja idem čak i do panka. Da kažeš, Bolan? Da. Do panka se kreće. I punk volim! Da. A ljudi, evoj!
Pa ti se zezla ove Austrijance, onda su znali da ti slušaš punk, ne bi te dali da uđeš na fakultet. Nikad. Prerušila sam se. Dobro si prevarila. A sad ćemo na ovom mjestu da pustimo i onaj drugi video. Halo režija, čujemo li se? Molim video broj 2, Mozart. Nije, tu plavu haljinu nije. Još smo gledali sami onaj kraj kad je publika ono standing ovation, Bog te vezu. Mora, bili su prisiljeni, to je moja publika u Beogradu. A to je bilo u Beogradu? Jeste, na Kolarcu. Moram da pomenem taj orkestar koji je stvoren, novi orkestar Muzikon u Beogradu. Isto jedna velika entuzijastična ideja da se napravi opet još jedan orkestar u gradu gdje se nedovoljno izdvaja za kulturu i sjajni muzičari tamo sede, sviraju i uvijek mi je zadovoljstvo svirati s njima. To je koncert od prošle godine sa orkestrom Muzikom. A jel vi vježbate zajedno ili ti već dođeš navježbana pa sam malo par proba i... To. Dođem navježbana, par proba i onda sviram. O, super vi tu. A šta sam sad ti reći Jel se može obogatiti to klavira, solo klavira? Kako ti sad živiš uopšte? Jel ti zaposlena negdje? Ja ne mogu da se obogatim. Ja sam zaposlena, da, ali sve pomalo. Imam malo privatnu školu, asistent sam na Mozarteumu, to je najnovije. Halo, asistent na Mozarteumu, Minka Popović! A ima i privatnu školu, znači i biznis isto. Nemam ja. Nego? Imam šefa. A imaš šefa? Da, svuda imam šefa. Jel ti šef možda muž? Nije, sva sreća. Ne. Inače to bude šef muž pa onda... Šef muž je kod kući. Mislim, nije nikad kod kući, ali inače u toj funkciji šefa. Znači asistent na fakultetu. Da. Šta znači asistent na fakultetu? Ne znam, saznaću, to je sad najnovije, najsvežije. Znači da treba da radim sa studentima, i da uradim ono što profesorka glavna ne stigne da uradi. Znači, vjerojatno neke administrativne stvari pride. A jel sviraš u nekom bendu još? Ne, ne. Sviram, imam puno ansambala različitih, ali to je klasična muzika. Pa to je bend, mislim, ansambal, bend, grupa. Da, da, da. Imala sam trio Susak sa flautom i saksofonom. Sad nastavljam da radim samo, nažalost, mislim, nije nažalost, ali mi je žao što je saksofonista ostao i s druge strane Alpa u Sloveniji. Sad radim sa flautistom dosta intenzivno. Donila sam ti CD naš, novi. Nije rock? Nije. Nego, pop? Pa... Jeste vi pravo te pjesme? Pop klasika. Pop klasika, jesu vaša kompozicija to nešto od ne, Mozarta i ovih ostalih? Ne, to su zapravo dva CD-a sa delima nemačkog romantizma. A naša interpretacija, kao glumac kad interpretira Šekspira, tako mi interpretiramo dela Schuberta, Schumana... Imate malo pravo promijeniti nešto ili moraš po notama sve svirati? Mora po notama, ali ima dosta mjesta za svoje tumačenje. Svako
ko svira, svira drugačije. Tako da ipak je naše, nešto moram, naše je unutra. Moram priznat da ne kontam baš najbolje, da nema veze. Pa ništa, ti kad se probudiš i kad ti se glava osjeti malo krpeno, pusti, pusti ovu stvar i vidjet ćeš, možda ti se svidi. Čakaj. Ti kažeš ne možeš se obogat. Pa kako ne možeš ako prodaš 5 milijuna CD-ova? Eto para koliko hoćeš. Da, no, to se ne prodaje kao pop CD-ovi, kao Justin Timberlake, ne znam šta se danas sluša. Nego je više za neku manju odabranu publiku, a mi nismo isto super zvezde u klasici. Tako e da... pa morate postati super zvezde i eto biznisa. Znači još malo više vježbati. A imate li menadžera? Imaš li ti menadžera? Ne. E, pa u tome je fora. Ja mislim da menadžeri prave biznis. Da, vidjet ćemo. A kakvi su planovi za budućnost? Pa eto, Ročko, kad mi kažeš menadžer, možda je vreme za nekog menadžera. Ja mislim da menadžeri oni prave, oni znaju ljude po cijelom svijetu. Da. Kako ćeš ti sad znat ko u Njujorku tamo šta radi, a menadžer zna? Da, da. Eto, znači, menadžer, onda par godina intenzivno i onda neka penzija na primorju. E, čekaj, htio sam te pitati za penziju, ali malo poslije, kad sam rekla, aj sad da te pitam, kako muzičar ode u penziju? Odate mu pare za penziju? Mislim, ko mu daje penziju? Nikad ne ode u penziju. Čujemo, nikad ne ide u penziju, pa šta radi kad je ostavi? Svira, edalje. Može da se svira do kraja života, ja mislim, ako si u formi, tako da bi to trebalo da funkcioniš. A kad te uhvati u leđima, šta što onda? Ne možeš sjediti? Da, to je malo loše. Kod koncertnih muzičara, kao što sam ja, ako otkažeš koncert, može da se desi da te nikad više ne zovu. Tako da trudimo se da, da ne budemo bolesni ili makar da izgledamo zdravi. Pa nije Boga vama lako. Da, to je... Malo problem isto, pošto taj freelance život s koncertima uvek zavisi kako će se desiti, uvek može da se, uvek iznova nije pokazivanje i prikazivanje, ali predstavljanje na neki način. Tako da ništa ne možeš da kažeš, a ja inače sviram super, nego uvek možeš da sviraš super. Uvijek iz početka, svaki koncert? Da. A malo sam špionirao na Facebooku, vidim da ste bili na onom Susku. Da. Je to ono ostrvo od pjeska u Hrvatskoj, kod Jeste, Pule? Jeste, kako znaš. Pa ja sve znam. Bravo. Sve što vidim na Facebooku ja znam. Znači moraš malo pasiti sa tim Facebookom, ne smiješ baš sve stavljati. Ne, nego nisam znala da znaš za Susek. Pa čuo sam, nisam bio. Pa šta ste tamo svirao? Kome? Ima tamo turista neki? Ja inače tamo imam kuću na Susku i spontano se pobrala. Ima kuću na Susku i... Pa ti sve bogata, ne trebaš se bogati dalje. Da, da, to je... I šta ste onda u kući svirali? Ne, nego se spontano pre isto dosta godina javila ideja da organizujemo festival klasične muzike tamo. I nisu samo klasičari dolazili, bilo je i bendova, plesača, performansa. I svake godine nekako održavamo taj festival, iako sa jadnim sredstvima. Tako da je i ove godine održan. Okupi se dosta prijatelja, sviramo. Pa jel budete u plusu ili budete u minusu sa ovim financijama? Mislim, ne smijem da kažem, možda će mi muž gledati. Uglavnom, ne imaj muža, pa ti sudata! Uglavnom u nekom blagom minusu. Zato što ima puno muzičara i puno koncertnih projekata. Mora se platiti ti svi muzičari koji dolaze s raznih strana sveta. Ali borimo se. A mislim da je jako dobro to što poznaješ puno muzičara iz svih zemalja ovog svijeta. Nije svih zemalja, nekih raznih zemalja. Pa dobro, to se tako kaže u Bosni, svih. A ko ti je najbolji prijatelj? Ola, iz koje države? Najbolji prijatelj, prijateljica je Anđelka iz Beograda. A, naša? Da. A vidio sam da imaš i Japanaca nekih, i Rusa, i svakakvih. To je veliko bogatstvo, Minka. Ako nije znala. E, sada. Nije da ti samo sviraš i mlatiš pare po Susku, nego ti i crtaš. Pa otkud ti sad crtanje? I neku si knjigu, to je strip izdala. Da, to je isto jedna od neunosnih hobija kojima se bavim. Osim moje ljubavi prema panku, paralelno se razvila ljubav prema stripovima. I onda crtam stripove.
Jel vam sad jasno, draga publiko, što sam je zvao u goste? M koncerte drži, M crta, M CD-ove snima. Šta smo nešto? M asistira profesor na fakultetu. Halo, M ima kuću na Suzku. Pa Minka, djeti, čećet kraj. Znači, taj strip, o čemu se radi? Ovo je konkretno neka priča vezana baš za jedno od dela koje smo snimili sa flautistom. I radi se o Undini, to je neki treći stav, kao jedna ljubavna balada, ali Undina je između žene i sirene, znači neuhvatljiva je. Pola, pola! I da, u tome čitava draž ili tragedija čak u pa, ovom slučaju. Jesi to sad izdala negdje? Ne, ovo je zapravo napravljeno za izložbu. Sandra koja će ti gostuje posle mene, me je naterala to da izdam i... Izložba trenutno traje. Imali smo otvaranje pre koliko dana. Tvoj džepeto je bio. Pa, pričao mi je da je bilo jako interesantno. Puno ljudi i puno svijeta svakako. Jeste, da. Točilo se domaće vino u hektolitrima. To nećemo spominjati. Da. Znači, ima još nešto da ti znaš. Znaš li kuhat? Da. Pa kako može biti Beograđan kada ne zna kuhat? Hej! To sam naučila tek ovdje. Sa jezikom. Sa jezikom naučila kuhat? Da, da. Nemački recept i onda pa... Pa to, ja mislim, jezikom kuhaš, obisno kukeće oni. Ne. A ja sam glup, majko moja. A to su ti suptilne razlike između bosanskog i srpskog jezika. Pa da, mi sve bukvalno shvatamo, a vi to malo onako metaforički sve. Šta sam ti reći? A polako se bližimo kraju. Imam još jedan video koji me oduševio. Znam da ga prvo post pustimo. Režija, čujemo se! Molim video broj 3, draj! Thank you.
zakon to? A, to je list, parafraza na Verdija. Dakle, uzeto iz njegov, na teme iz opere Verdijeve, list je napravio svoju kompoziciju. A to, ja sam pročitao tamo na YouTube-u i list i Verdi, pa nisam znao koji je od njih vojci. List, crtica, Verdi. Da si ti, Minka, svjesna koliko ti dobro znaš svirat klavir. Hvala puno. Pa jeste vi vidjeli ljudi na ovom videu šta da radi? Kreni s lijeva, nadesno, pa gore, pa dole, pa obrni, okreni. Kako ne polomiš te prste, majko moja? Trudim se, da, i dalje su čitavi. Dobro je. Nekad polomim koju žicu, ali to ide. Kako polom žicu? Ne sviraš ti gitaru? A imaju žice u klaviru. Imaju žice u klaviru? Pa zar nije to na struju? Neki jesu. Električni klaviri, da. Ali a joj, jest. Onaj pravi je sa žicama. Puno žica. Ti sviraš ovaj pravi? Ovaj pravi. Ali svira mi električni kad treba. To svadbe sahrani. I kod kuće da se ne bune komšije. Ovaj, jel sviraš ovako na ovim feštama privatnim i to? Jel zabavljaš raju? Slabo. Osim koncerata, mislim. Slabo. Što? Malo punk neki? Ej, punk, moram naučiti gitaru, ta dva akorda za punk. To je malo kompkvalno. Da. Bolje ti se držao Mozarta, Beethovena, Baha i ovi ostali. Oni su jednostavniji za sviranje. Sljedeći projekat mi je da naučim bas gitaru, to bi volio. E, no. To je pravi instrument. Četiri žice ne možeš puno pobrkat. Da. Im, Aminka, baš mi je drago da je uspjela ova emisija. Ja se nadam da je uspjela, tako? Ja odlično si se snašla. Dobro stoji taj crveni kauč. Uz tvoj boj kose i tu halinu i čizme. Hvala. A hvala što si se usudla doći kod mene u goste. Kao prva ženska. Otvorila sam nam se sezonu ženskih emisija. E, Sandri će biti puno lakše sad kad dođe. Da, da. Osjetit će taj probijeni led. Pa naravno. Hvala ti za ove poklone. Hvala tebi. I ovaj, draga publiko, nadam se da ste uživali u večerašnjem Ročko šovu. Vidimo se u idućoj emisiji sa, morat ću već najaviti, a s gospođa, ili gospođica. Sandra Cvitkovac! Je li Cvitkovac? Cvitkovac. Malo ta imena brkam, znaš, pa moram povjeriti. Da, da, da. Znači, bye bye, tschüss, vorbei, auf Wiedersehen! Ćao.